prijatelj podcasta Soccerbet. Poštovani prijatelji fantazija, dobrodošli u još jednu epizodu Fantasy Sportal diferencijala. Vreme je došlo konačno da se ovaj studio očisti od nekih neznalica, kao što su moji kolege poput Miloša Simanovića i Marka Đinđića, i na red je došao jedan specijalan gost, još jedan veliki ljubitelj kidanja živaca i nerava, da ne kažem fantazija. Ne znam kako on sebe kategoriše, ali ja ću reći mladi srpski glumac Ljuba Bolajić. Hvala ti. Ljubo, dobrodošao. Bolje te našao. Ja bih sebe svrstao u ovu kategoriju neznalica. Pre svega o tome govori ovaj moj skor u poslednjem kolu. Pričali smo već interno pre nego što smo ušli u snimanje da ova sezona nije moja najsvetlija, ali ajde vremenom razradit ćemo tu priču pa ćemo doći do toga. Jasno to da je fantasy maratona i da jedna sezona, odnosno jedna lasta ne čini proleće. Kaži mi malo o o svom nekom istorijatu igranja fantazije. Rekao si da igraš, ili tako, od sezone 2013-14? Ja mislim da, odokativno da je to bila neka 2003, možda i koja godina pre, ali da kažemo da je recimo 2013-14 bila godina kada sam krenuo ozbiljno da se posvećujem tome, kada su neki moji drugari ušli u to i onda je cela ta priča dobila neki interni takmičarski značaj koji je održan do današnjeg dana i ja nekako, i ja i moji prijatelji negujemo tu tradiciju nadmetanja. I dan danas u toj jednoj internoj ligi u kojoj igramo, gde je jednostavno važno ili si prvi ili si jednostavno drugi kao poslednji. To je neki moj moto i neko moje geslo kojim se vodim, tako da kad vidim da sam izgubio sve izglede da završim na tom prvom mestu, ja jednostavno više nemam srca da... Tako je, da. Možda sreće ima neki sličan problem. Ako nije sve perfektno, to je ono kad zaređeš 10 dobrih kola, pa onda po cijel dan pričaš o fantaziju, pa smaraš ljude oko sebe, pa onda imaš jedno slabije, vidiš crvene strelici, odmah ti nije do čega odnosi. Znači već 10 godina, evo, ako je 13-14, kao što smo rekli, već 10. sezona kako igraš fantaziji, ovako, cijela ta fantasy priča i sve, da li ti se čini da se onako dosta promenila u tih 10 godina, da je napredovala sve više podcasta, sve više po Twitteru, ljudi koji se profesionalno bave time, koji zarađuju od toga, koji to rade u životu. Da li je to bilo nepojmljivo, na primjer, pre 10 godina kada si ti počeli? Su bili tada izvori da ti možeš da vidiš sat vremena ranije ili postave? I... Nisu svakako. Tad je to bila jedna vrsta razbibrige, gde si ti na osnovu nekog svog iskustva, ajde pod znacima navoda, iskustva i na osnovu svojih doživljaja svih tih igrača, odnosno timova, pravio neke sportske prognoze gde nije bio uključen novac. Kasnije, znaš, i sam, posle određenog vremena, oni su i sami napravili neke lige, odnosno particije gde ti možeš da uložiš određene svote novca, pa da se praktično kockaš. Tako da sve evoluira, ljudsko društvo evoluira, pa tako evoluira i fantasy. Ti upravo kao što si pomenuo, danas imaš milion tih servisa koje možeš da platiš pre svega, da ti neko da sugestiju koga treba da staviš za kapitena, kada treba da staviš triple captaina ili nešto ostalo. Ja sam nekako tradicionalista, znaš, i volim da idem po svom nahođenju, ne kažem da nekad ne pogledam na YouTube-u neke sugestije, pogotovo kada su u pitanju povrede, odnosno povratak igrača iz povreda i suspenzija, tako da pratim, ali se uglavnom vodim nekim svojim instinktom. Da, mislim, tako je najbolje, da jednostavno često mišljenje nekog drugog može da pokvari, može da samo i da te unazadi, a realno ti insajderi mogu da pomognu, kao što si rekao. Ne treba ići ni u drugu krajnost da se ti distancira, jednostavno treba, mislim, biti up to date. Daću ti ja posle, da ne čuju sad gledalci izvore moje neke koji ja šalim se. U svakom slučaju, da ne pričamo mnogo o prošlosti, jako bi možda mogo se dotakneš nekog svog najboljeg rezultata, pre nego što... Meni je, sad kad je najbolji rezultat u pitanju, ja nemam saldo u bodovima kada sam bio najbolji, niti koja sezona mi je bila najbolja, ja zato sam sebi cilj na početku sezone, a to je da na kraju prebacim nekih 2000 bodova, otprilike, i to mi je optimum. Sve što dođe preko toga, u zavisnosti od sezone, u zavisnosti od darežljivosti igrača, koliko nam daju na terenu, to varira, ali eto, pomenuli smo na početku našeg razgovora, pre nego što su se kamere upalile, da ove godine ozbiljno kuburim sa napadom i da ne mogu da vodem pogotovo još
Haaland se povredio, sad tu nemaš više ni tog džokera, a Haaland je nekako bio standardan svima od početka sezone kao kapitan. Jednostavno nisi mogao da sebi da priuštiš da ga ne staviš za kapitena, tako da sad nekako, evo dotaći ćemo se i mog tima, ali napad mi predstavlja najveći problem. Pa da, realno kad se pogleda jako je malo opcija u napadu, evo ajde da pogledamo tvoj tim. Ti si vidim ovo što mi prvo zapalo za oko klupa, nisi verovao meni, da ne kažem De Bruyne, pošto mene inače vole da porede s njim ne po fudbalskim karakteristikama, nego po fizičkom izgledu, da. Ali verovatno nisi verovao da će da, on je protiv Newcastle su odigrali. On se vratio, svež iz povrede i sugestije svih tih nekih fudbalskih znalaca su bile too soon, prerano je. Mnogi ga nisu doveli uopšte, ja sam ga doveo s namerom da bude kao neki džoker ili nešto ukoliko se desi da neko ne igra, međutim čovjek je razbio 12 bodova, je uzeo. Ja sam ga ostavio na klupi nadajući se naivno da možda Gross neće igrati, neće biti starter ili kojim slučajem da će Kunja izostati ili neko. To se nije desilo, De Bruyne ostao na klupi, ja sam ostao uskraćen za 12 bodova. Pritom ovo što si ga doveo sad već vjerojatno govori da si ga doveo na duže staze, što može biti u nastavku veliki plus i velika prednost. Mislim da je De Bruyne jedan, ako ne i krucijalni šraf Manchester City-a i da je Manchester City bio u velikom problemu. On je čovjek sklon povredama jednostavno, imali smo prilike da vidimo to i proteklih sezona, ali evo Ronaldo je skoro pričao u nekom intervjuu da Haaland bez De Bruyne ne bi bio to što jeste. Naravno, Haaland, kad se pogleda statistika Haalanda koja je i ove sezone malo reći impresivna, opet je dosta slabije nego što je bio slučaj prethodne. Prošle sezone, tako je. Ali ne, samo kad sam vidio De Bruyne kako ulazi, lakoća s kojom daje onaj prvi gol, nema tu... Kao da je željan, da. Nema tu natezanja, nema tu, samo je video prostor, tu posle asistencija za Boba malog, tako da... On je mađioničar sa loptom, ja mnogo cenim te igrače sredine terena, svojevremeno, sad ne znam koliko se ti sećaš Gutija u Realu. On nije bio... Dobro, više sam ga po highlightsima gledao, ona peta za Benzemu i to. Guti nije bio, sad da kažeš... igrač vrhunske klase, nije bio cenjen kao igrač vrhunske klase, ali je bio čovek koji zna da da pas bez gledanja, kao Jokić u basketu unazad. Da, bukvalno. To je za mene De Bruyne. Samo što je, mislim, u nekom ovom vremenu fudbala koje živimo. Složit ćemo se, možda i najbolji fudbaler današnjice. Najinteligentniji svaki. Sigurno bi bio kandidat za zlatne lopte da ga povrede nisu upropastile kroz karijeru. Da. Sigurno. No, da se vratimo sad konkretno baš na fantasy, da vidimo, znači, dobro rotacija golmana Areola, Leno, Areola koji se nakupio prethodnim kolima, sad je malo zakazao, ali 4-0, je li tako? Da, to je kako se zove, ta dva golmana su moj izbor od samog početka sezone, nisam ih menjao. U jednom trenutku sam se razmišljao da li da dovedem iz Arsenala, kako se Raja, da, pa sam odustao na kraju i mislim da... Jesi mi ovo navuko da ne rimujem ili... Ne još, polako, tek se upoznajem. Dobro. Ali sam se ipak odlučio za ovu dvojicu, jer nekako gledao sam kako se nameštaju kola, domaćinstva, sve da uvek jedan ima prioritet na drugim i da uvek jedan je sigurica. Sad, naravno, evo, pokazuje se Areola 3, Leno 2, ali u masi kola prethodnih, jedan od njih je doneo bodove. Često se na početku sezone na tim baš stranicama na Twitteru sad mnogo manje potrebno razmišljati, zato što se uvek na početku sezone imaš te stranice koje ti stave idealne rotacije golmana u prvih 15 kola. Pa onda kad prođe 15 kola je idealne rotacije golmana od 15. do 25. Tako kad smo kod toga, ne znam da li se sećaš početka sezone, odnosno pre početka sezone svi živi su savjetovali Manchester United će da pokida Onana i Bruno Fernandes. To su bili dvojica must-have igrača. I to i Bruno i Rashford, sa dvojicom su zaletili ljudi. Tako je. A ja sam nekako
evo, pričali smo već pre nego što smo krenuli, ja sam veliki fan Momak bio... poznaje United. Da, veliki fan Uniteda i meni je, posle Crvene zvezde, mogu slobodno da kažem, 2 tima su mi pri srcu, to je Milan i Manchester United, verovatno i zbog boje, između ostalog. Ali srce mi je slomljeno šta se dešava sa Unitedom i ja sam nekako imao osjećaj da šta god da se desi ove sezone, United neće, da ovo nije ta sezona, oni moraju da naprave potpunu rekonstrukciju tima i da naprave neke radikalne rezove kako bi se taj United izdigao iz pepela u kome trenutno jeste. Takođe, ako se sećaš i prve utakmice ove sezone protiv Wolverhamptona, Onana je tu poskidao sve što je stigo, na kraju se gledao neki penal pa nije dosuđen i tad se već da United ne može, ali se Onana istakao kao neka dobra opcija što se kasnije ispostavilo kao potpuno pogrešno. Tako je. Kako loša opcija na golu Uniteda, tako loša opcija za fantasy generalno. Tako da ako ti je ta United bolna tema, ajmo odmah da skrenemo sa toga. Troja City-a, prepostavljam da ih čuvaš i za ono duplo kolo, je li tako? Znači De Bruyne, Alvarez i Walker protiv... Da, mislim da ću Alvareza menjati onog trenutka kada se Haaland vrati u pun stroj, da tako kažem. Ja sada, ako scrollujemo malo, a u stvari nismo na transferima, sad smo trenutno na timu, ali mislim da imam nekih 13 miliona u šteku. Piše ovdje sada, 13.1 si u šteku. Tako je, da bih imao prostora za manevrisanje kada je rekonstrukcija tima u pitanju. Mislim da čak ovo poslednje kolo nisam napravio ni jednu izmenu, pa imam prostora za sledeći kolo i ona tamo sa 2 da manevrišem. Čekam Haalanda da se oporavi i mislim da polako me izdaje poverenje kada je Joao Pedro u pitanju. Mislio sam da će on biti bum ove sezone, kao svojevremeno Marez ili ko je još bio od igrača, sad ne sjećam se da je eksplodirao sa malom cenom, ali izdaje me poverenje. Trenutno mislim da neće imati više živaca za njega. Pa dobro, u svakom slučaju, kad se vrati Haaland, apsolutno nema više, nego nije mi jasno što bi rekao Nebojša Glogovac, odakle bre tebi oliko pijata, sve te pitam, odakle tebi oliko para kad već imaš i De Bruyne-a i baš 13 miliona duša, ajde sad vidim Palmer i Douglas Luiz ove da... Da, Palmer je taj, tako je, a koji donosi, ispostavilo se da je za njega bum bio prelazak iz Manchester City-a u Chelsea. Jesi vidio njegovu utakmicu koju je Palmer odigrao sada protiv Fulhama? Jesi možda stigao da pogledaš? Ne. Nije izborio penal, ali on napravio ključan pas za Sterlinga kod penala, dao je taj penal, ali ja ti se kunem da to najmanje što je on uradio na toj utakmici. Ne, to je jedan vanserijski igrač. Ona je bukvalno bila utakmica jednog igrača. To je vanserijski igrač, ja nisam mogao da verujem da je njega Guardiola pustio u Chelsea. Pre svega, gledao sam ga dok je igrao još u City-u na početku sezone i u pripremnom periodu i mislim da je svima bilo jasno da on jednostavno nema mesta u City-evoj mašineriji pored svih tih vrhunskih igrača, ali nekako složit ćeš se da je City, odnosno Guardiola, kao trener nezahvalan za nas igrače fantazija, jer nikad ne znaš na čemu si sa njim. I nikad ne znaš, i kada je imao gužvu u tom veznom redu, i Mareza, i ne znam koga, ti jedan Griliš koji je plaćen 100 i kusur miliona, nikad ne znaš na čemu si sa njim. Tako je. Tako da, mislim da je pravi potez za Palmer, iako je otišao u Chelsea koji je ove sezone kanal. Mislim da je napravio pravi potez i da se tamo uspostavio već kao jedan igrač primaran u odnosu na čim izvodi penale. Da, ima ona desetka koja je u današnjem fudbalu jako retka stvar. I sada rekao bi da ga ne vidim na toliko duge staze u Chelsea-u, ali smatram da neki Real i Barca trenutno više nisu vrhunac kao što su nekad bili. Već da će on tu, što bi rekao Dejan Andžić, da se suklja od kluba do kluba ovih najvećih popularnih. Vidjet ćemo da će na kraju da se učauri. Da li će teško da će u City kada se vraća, ali... Da, ako se nastavi ovaj sunovrat Chelsea-a... Morat će da beži odatle. Da, mislim da bi za njega idealna sredina, bar u ovim godinama, bio Tottenham. Mislim da... Moguće. Tottenham nekako, da. Sa Madisonom fino upario, oni bi to bilo... Da, vezli bi po sredini terena, da tako kažem. Nego što je potrebno. U Sona i još jednog dobrog špica. Jeste, da. Dobro, ajde da vidimo, Saku smo isto spominjali na početku kao neko ko
apsolutni promašaj sezona. Da, tu sam poklekao pred svojim uverenjima. Apsolutno cele sezone Saka nije bio deo mog tima. U prvoj nedelji posle Nove godine ja sam odmah iskoristio wild card i rekonstruisao tim jer mi se desio jedan kardinalan gaf u decembru kada sam napravio 6 izmena i zaboravio da stisne wild card. Stvarno? Da. I otišao sam u minus 20 bodova i to me je koštalo sadašnjih, evo, koliko pozicija. U ovoj mojoj, ja se referišem prema ovoj mojoj ligi fudbalica, u kojoj se takmičim sa drugarima. To me onako baš porazilo. Tu sam, hteo sam da batalim za celu sezonu, ali ja nisam neko ko odustaje i rekao sam šta sad idemo dalje. Evo se da kažeš drugarima, daj vratit ću ja ovih 6 transfera, vi mi računajte plus 40 tamo, pišite. Tako je, tako da sam baš to me je porazilo. I onda sam, između ostalo, i sa tim transferima sam promašio i na početku januara sam napravio ovo što sam sada napravio. Saka će da leti, što se mene tiče, vrlo brzo, kao i Joao Pedro. Alvarez će da ustupi mesto Haalandu kada za to dođe vreme. Što je Joao Pedro strpa sad hat-trick u FA kupu. Jeste, ali u ligi, znaš, i kako je počelo, ja sam mislio da će on na početku sezone biti džoker igrač, čovjek izvodi i penale i sve, i neverovatan je potencijal, važi za jednog od najvećih talenata koji su trenutno u Evropi, on ništa nije pokazao. Nešto ga da, na početku sezone, ako se sjećaš, i De Zerbi ga je nešto... Jeste, vadio M je pričao kao dobar, ali kao mislim da mora još da radi, i onda je tako vremenom postajao sve manje popularna opcija, na početku bio na penalima i dao je nekoliko golova. Jeste, i upravo. Sa druge strane, da se dotaknemo evo i Wolverhamptona, Kunja nekako... Isto sam mnogo očekivao od tog igrača, mislio sam da će napraviti. Ja volim Wolverhampton mi je nekako uvek bio simpatičan tim. Još od doba Miliješa, pretpostavljam. Upravo, i Joao Mutinja sam jako voleo, iako on nikad nije donosio neke bodove, ne znam kakve, u fantaziju, ali je bio tu, standardan, igrao je, mogu si da računaš na 3 boda ako se zatvore i čao. Sa Nunom Espiritom. Da. Pogotovo dok je Rui Patricio bio među stativama. Ali eto, kažem, Kunja je nekako da gol, pa ga nema 4 kola. Da, to se zna kod Wolvesa, 2 glavna igrača koji nikako ne mogu da se upare zajedno su, mislim zato što je Willian povređen i ovaj drugi na Azijskom kupu nacija. Da. Na Azijskom kupu, da li Hwang, da li Neto. Da, ali evo sad čekamo ovog pa ćemo da vidimo. Da, vidjet ćemo. Ista je situacija bila pre par sezona, ako se sećaš, i sa ovim, kako se zove ovog što je otišao u Barcelonu, Traore. To je toliko brz igrač, korpulentan, jak, fizičkih karakteristika neverovatnih. Ništa, evo na kraju. Ali možda malo promašio, skrenuo sa bacanja kugle na fudbalski teren, ali je brz. Jedna od najzanimljivih persona u svetu fudbala, sigurno. Jer... S ovim muljima po telu, pa ne može da ga dohvate. Ali je nekarakteristično da igrač te konstitucije ima tu brzinu. To je ono što je nestvarno kod njega. Ja sam mislio da će ta brzina, pogotovo u engleskoj ligi, praviti razliku, međutim, eto. Kakav je kad krene tamo po desnoj strani, pa onda ako po 90 stepeni onaj centaršut i to mu je... Dosta je realno kad se pogleda on limitiran igrač. Ima tu brzinu. Tako se pokazalo. Ima jednu vrstu driblinga, ima taj neki polucentaršut, ali da uđe unutra nešto šutne, ne. Jednostavno, takvi igrači ne prolaze danas. Ja ne znam, uopšte meni dovođenje takvog igrača u tim u ovom trenutku mi više deluje kao neki marketinški potez nego kao neki način da se napred igra. Da barem meni tako. Sada, posle ovoga u Barceloni, da si me pitao to pre godinu ili 2, ja bih rekao ne, to je vanserijski igrač koji će da napravi čudo. Ozbiljno? Da. Baš sam verovao u njega. Ne znam, mene on u nekoliko navrata, 2-3 sam pokušavao s njim čak u fantaziju, svaki put me razočarao. Isto. Svaki put me razočarao. Isto. Mogu da kažem jedno od većih jedan igrač smo najviše izneverili ovako generalno. Pa držali smo ga jedno vreme svi. Da li je to bilo preprošle sezone, ali očekivanja su bila... Imao je on jednu ludačku utakmicu kada je dao 2 gola City na Etihadu u nadoknadi vremena. Čak mislim da imao i asistenciju u tu utakmicu. Mislim da je bilo 2-0 i da je dao oba ili je imao gol i asistenciju. Da, nešto je, ali je, i tad je eksplodiralo svi kao Traore. Međutim, bez veze. Hoćemo da krenemo polako, da vidimo, pogledali smo tvoj tim, da vidimo u narednom kolu
šta nas čeka. To ćemo morat ćemo sad, s obzirom da nećemo moći ponovno scrollujemo, da se oprostimo od tima i da mu poželimo mnogo sreće. Saučešće. Mnogo sreće u nastavku takmičenja i da se posvetimo onome što nas čeka u narednom kolu. A pre toga, da te pitam, kako ti se čini ova ideja Premier lige koja evo sad praktikuje se, čini mi se, 3. sezonu za redom, da se u januaru kolo raširi na 2 nedelje i da tako svako ima po zapravo 2 nedelje pauze. Da, ne sviđa mi se to, iako verujem da to igračima mnogo znači. Ja sam neko ko je navikao od malih nogu da kada dođe decembar, to je jedan praznik fudbala, taj njihov katolički Božić ili proteste, kako god po tom kalendaru. Boxing Day. Da, posle toga Boxing Day i tako dalje. I onda dolazi jednostavno pauza posle nove godine, kada prođe nova godina i posle toga se jednostavno stvari vraćaju u normalu. Svi ti novi formati i sve ono što je usledilo kao posledica COVID-19, sve te izmene u fudbalu sa proširenja izmena sa 3 na 5 ili kako to već funkcioniše, koliko sad već može u zavisnosti od toga koliko se izvrši u trenutku. Ja sam nekako staromodan tip koji voli ta stara pravila i na to je navikao. Tako da ovo kolo mi je bilo jako mučno, čekajući da se sve izdešava što treba da se izdešava i da kolo dođe do kraja, da sam rekao, ajde bre druže, više, privedi ga kraju, daj da idemo dalje. Pritom, vrlo lako mogla se desiti problem što ti nisi imao informacije za ove timove što su igrali u drugoj nedelji, ništa, tako da si morao da gataš i da nagađaš. Možda je bukvalno bolje da su stavili 2 kao prazna kola, pa udri, ali dobro, na kraju se ispostavilo da nije toliko, ništa se nije strašno desilo. Ništa u principu, da. Sve je prošlo. Samo što smo čekali. Doduše, što se tiče ovog novogodišnjeg perioda, i ove godine je bilo dosta turbulentno tamo od nekog 20. pa do 31.1. Bilo je dinamično u svakom slučaju, da. Na dnevnoj novogodišnjoj žurci piješ pivice, a Richarlison i Son telefon vibrira. Da, Richarlison i Son Bournemouthu po jedan. Ali to je meni nekako, draž tih praznika. Tako je, da. I baš zbog toga sam se uvek radovao o tom 25. decembru i Boxing Dayu i svemu, jer su bila ta spojena kola. I ti si nekako ranije morao da kalkulišeš šta, kako, pogotovo kad je ranih sezona City, ko će igrati, ko neće igrati, pa, nisi mogao da, pogotovo kad su dupla kola, nekad se ranije to stavljalo i kao jedno kolo, ne znam koliko se... Stvarno, ne znam, ja sam od sezone 16-17 ome, pa dobro, ja sam mlad još uvijek, neka. Ima vremena za mene. Tako da morao si da kalkulišeš ko će ti biti kapitan za duplo kolo i tako dalje i tako dalje. Mnogo više je bilo duplih kola ranije nego sad. Srećom ili nesrećom to još uvijek ne znamo. Da. Ali u svakom slučaju sljedeće kolo počinje u utorak, dakle za vikend se igrao FA Cup, deadline je u 18:45, je li tako? Sat i 45 minuta, u 7. U 7 je deadline, nije u 15:07. Moja greška, sat i vremena ranije, ne znam što sam permutovao. I možemo da krenemo redom, naravno. Sad ćemo da ja imam uvid ovde. Evo, imaš ovde gore, nije ti sad... To, evo ga. Što se tiče, da počnemo od utorka, taj Nottingham Forest. Da, mislim, ne moraš ovde ako ti imaš ovde gore isto... Dobro, da. Nottingham Forest se pokazao kao rak rana mnogim velikim timovima. Složit ćeš se. A ja u Arsenal polako gubim veru. Od raznih igrača, ajde, počnemo od Saki, koji je svima bio od početka sezone, Saka će da pokida, Saka je must have, Saka ovo, Saka ono, ništa nije pokazao po mom skromnom mišljenju ove sezone. Ja sam probao i sa Zajčenkom, imao sam, kako se zove ovaj štoper, Saliba. Ja sam u Salibu prošlo kolo, Gabriel je dao 2 gola. A seti se Gabriela s početka sezone, čovjek nije igrao. Da, nije igrao, nije postoje. Imao sam Gabriela na početku, a nisam Salibu, bukvalno ista priča. Tako da, eto, Arsenal je moja davna prošlost što se toga tiče. Kažem, Saka će verovatno da leti za ovo kolo i vidjet ćemo. Žao mi je što se Salah povredio, jer razlog zašto sam uštekao 13 miliona je da bih vratio... za Salaha. Tako je, za Haalanda i Salaha, za povratak.
nemam i dalje informaciju koliko će Salah odsustvovati sa terena. Pa ja mislim do još jedno 3-4 nedelje sigurno. Eto, dovoljno da treba da se traži neka alternativa u tom smislu jednog teškaša. Da, naravno. Da tako kažem. S druge strane, Chris Wood, simpatičan mladić. Da, čudan nekako. Ja sam pokušavao sa njim i na početku sezone, ali nisam ubao. Da, baš je bilo. Da. Tad je taj Ivo Avonji kidao. Da. Kako sam povredio, tako je došao, kako je strpao hat-trick Newcastle. Da. Tako da... Što se tiče, ajde da preletimo ovako sad, da se ne zadržavamo pojedinačno na utakmicama. Ajde, Fulham Everton, ja sad tu nemam nešto, evo iz Evertona imam Mikolenka, on će ostati tu kao jeftin igrač i kao neko ko donosi neki deo poena. Luton Brighton mi je bio jedan od prvih pikova, imao sam na početku sezone 3 igrača iz Brightona, Mitomu, Joa Pedra i Estopinjana, koji je verujem bio pik svima. Apsolutno, imalo je 1,000,000% ljudi. Tako je. Šta se tu desilo na konto prošle sezone gde je bio fenomenalan i gde je donosio pregršt bodova? Dobro, ima i dobro on krenuo i ovo za nego se povredio, bio povređen neko vreme. Da, ali onda je nekako bio iskrajnut i kada je bio zdrav, nije bio u sastavu. Znaš šta je bio problem sa Brightonom? Što je on bio ofanzivno dobar, ali je svaku utakmicu Brighton primao gol. I onda je automatski po defaultu morao da uradi nešto napred da bi doneo bodove. Jednostavno nije bio toliko isplativ. Međutim, evo, on se vratio, ja sam ga momentalno doveo i evo, častio me prošlo kolo, clean sheet, bonus 2 i verujem u njega. Znači, misliš da je dobra opcija za dovesti? Nisam dobra opcija, sad sam skoro čak i njegov dres kupio, baš gotivim tog igrača, jednom ću ga ovdje obući u podcast. Svaki dan to odlažem iz nekog razloga, ali eto. Dobro, lepo je to čuti, kažem ti, Brighton mi je drag kao tim jer je napravio taj iskorak proteklih sezona i napravio je bum na tržištu, pre svega sa svim transferima koje su napravili, a opet i sa svim tim transferima, sad kad pogledaš, nisu doveli neke vanserijske igrače, ajde ne računajući tog Fatija iz Barcelone koji je opet došao na pozajmicu i nije se do sad nešto. I koji opet i nije vanserijski igrač daleko. Da, on je vanserijski talenat bio svoje vremeno. Vanserijsko ime možda, i neko ko je neko ime, neko ko se nekad očekivalo nešto. Ti kad vidiš da je neko prodao igrače za recimo 350 miliona u sezoni, računaš da će bar 100 biti uloženo u nešto. Brighton to nije uradio i ja mislim da im se... Slabo, pa oni vole da skautiraju tamo po Južnoj Americi. Mislim da im se to obija o glavu. Crystal Palace i Sheffield... Jel se Archer zove špic? Da, Archer iz Sheffielda. Tako je, on je na pozajmici u Sheffieldu. Archer je bio moj pik, odnosno moj džoker dugo vremena, jer je to igrač koji je koštao jako malo, a igrao je. 4,5 jeste. Tako je, igrao je i davao je golove s vremena na vreme. Čak, međutim, on se uspao nešto u poslednje vreme, tako da sam ja liferovao. Spavao se, da, sad je došao i čuveni Ben Brereton Diaz u Sheffield. Legenda Blackburna. Da. I to i onda jednostavno nema se mesta za Archera koji... Jeste. Nije ni pokazao nešto da se ne lažemo. On je zapravo bio poenta sa njim je bilo što kada je Fantasy izašao, on je bio u Aston Villi. I onda iz Aston Ville došao vamo na pozajmicu i ostaje tako kao startni špica 4,5. Tako je, evo Aston Villa Newcastle, to je recimo kad smo već... Aston Villa Newcastle, ovo je utakmica. To će biti, da. Pravo da ostane jedno poluvreme, samo to da gledaš, zato i počinje 45 minuta. Jeste. Možda nezahvalno reći pored Liverpoola i Chelsea, ali Villa, Newcastle... Ovdje se ne bi složio da će Liverpool Chelsea bude bolje utakmica. I ja mislim, da. Mislim da je ovo derbi kola, definitivno. Što se tiče Newcastle, mnogi forsiraju Trippiera. Ne znam sad kakav je njegov status, da li uopšte... Nije povređen, nije. Pa nije, mislim, evo ga sad je već žućkast, groin injury, u svakom slučaju mislim da će bude spreman, čekat ćemo tu informaciju u narednim satima, a problem sa njim je što je nije teo da ga pusti Newcastle, on sad treba da ide u Bayern. Tako je. Zato što Kane očigledno tamo pravi svoj gang, evo doveo je Dyera, sad je pokušao i sa Trippierom, međutim nije ga pustio Newcastle.
I to se samo tako završilo sad. Ali složit ćeš se, suludo bi bilo da Newcastle pusti jednog takvog igrača, imaju desnog beka koji je već u poznim godinama i koji sad daje najbolje što može, oni ne mogu da izvuku neku kintu za njega, ne znam kakvu, a zamenu za njega nemaju. Zamena u vidu Tina Livramenta definitivno nije dostojna. Da. Tako da... Iako to momak koji jedno vreme obećavao, ako se sećaš iz Southamptona. Da, kako ne. Tako da, eto, ja bi ovde, iako Aston Villa ove sezone ozbiljno gazi, ja bih, da ne kažem svoje srce, ali svoju lovu bi stavio na Newcastle i na iznenađenje možda. Da, to je bilo tako. Prvo kolo prošle sezone je bilo upravo Aston Villa Newcastle. Newcastle je triumfovao sa 5-1. Sad ne mogu da se setim da me ubiješ. 5-1 je bilo za prošle sezone, jel? Ne, ove sad. A ove na početak, ovo je prvo kolo, da. 5-1 je bio, Isak je dao neka 2 gola, to se sjećam. Dobro, to je to što se tiče subote. Možemo da pređemo na... Utorka, da. Prelazimo, naviko sam. Da. Prelazimo na sredu, gde igraju ovi veliki, da kažemo, iz velike šestorke klubovi, ne računajući United i Arsenal. Manchester City, Burnley, da li samo i isključivo ovde leže potencijalni kandidati za kapitena? Pa vidjet ćemo, mislim da. Čak se razmišljam da, s obzirom na gaf koji sam napravio u prošlom kolu sa De Bruyneom, možda čak njega da okitim kapitenskom trakom. To je sjajna opcija, na primjer. Da. Jer mislim, ne znam kakav je status Haalanda, tamo piše da Nije sad ponovo, nije igrao, nije u kupu. Da, mislim da svakako neće početi utakmicu. Ako se oporavi možda uđe na neki, ali opet nije opcija za kapitena. Tako da verujem da će Alvarez ostati i ovo kolo. On bi mi bio recimo možda druga opcija za kapitena, ali ipak stvarno se nadam da Burnley neće smognuti toliko snage da spakuje gol City-u, pa se nadam i da će ovaj Walker... Baš ne, ako je Burnley da gol, ajde dao im i Sheffield čak ove sezone, ali... Igra se otvoreno ove sezone, nekako... Priča. Ne, zašto je došao Burnley u Premier ligu sa tom pričom kao company, all out attack, futbal, sad će onda se pobije sa svima. Burnley katastrofa. Burnley ne može, nema uopšte Premier ligaški tim pre sve. Tako da računam na clean sheet. A što tiče, ovo drugi će biti savjeta da dovedeš Haalanda i ga staviš na klupu, možda uđe i istrpa 2-3. Pored Alvareza. Da. Pa dobro, svakako imam šteku i za to, tako da... Taman da ga staviš na klupu i da on uzme 12 bodova. Kao De Bruyne u prošlom. Tako je. Što se tiče Tottenhama protiv Brentforda, to isto možda bude otvorena utakmica. Ne očekujem clean sheet svakako, iako imam Pedro Pora u defanzivnom redu. Mislim da Tottenham mora da uradi nešto povodom napada. Ne znam kada se Son vraća sa te azijske... Tu sad tek počinje osmina finala. Doveli su Tima Wernera kao neko prelazno rešenje, ali daleko je ono... Ne znam. Ja posle svega što sam doživeo od Tima Wernera u dresu Chelsea, meni on ne izgleda i ne uliva mi poverenje. Definitivno bez ikakvog on nosi to prokletstvo Chelsea-eve devetke i to je... Ne znam dakle mu hrabrost uopšte da se posle onakvog sunovrata u Chelsea-u vrati u Premier ligu. To mi je prosto neverovatno. I to na drugu stranu Londona. Da, čudno. A sećam se kada je Timo Werner došao u Chelsea, to je bio jedan od prvih pikova svih fantasy igrača, jer neverovatno brz igrač, neverovatan osjećaj za gol, tako dalje. Ali definitivno stoji ta priča još od Ševčenka, ja da sam napadač, ne znam da li bih se odlučio da obučem plavi dres. I Ševčenko i mučeni Kežman. Tu je poslednji špic koji je igrao kako treba je Drogba. Dobro, ajde, bio je Diego Costa eventualno posle njega. Pa i njega ne doživljavam kao neko ko je napravio razliku u Chelsea. Pa, bog me, on je uz Azar, one sezone sa Conteom stvarno bio, ako mene pitaš, baš dobar. Sad... Za mene on igrač bio u Atletiku pre dolaska u Chelsea posle, nekako, ne znam. Možda je to moglo i bolje, ali u svakom slučaju, ako se uzmemo u obzir i Lukaku, i Werner, i Torres čak. Tako je, Torres koji iz Liverpoola gde je pravio čuda, da kaže da sad kao nije se adaptirao na englesku ligu. Ne znam šta se tu desi. Da. Neka je tu kletva bačena. Jeste, definitivno, da.
Da. Dobro, inače, Madison je počeo da trenira i vraća se, to daje Tottenhamu 3 nove dimenzije, bukvalno, u igri. Meni je Madison Oni su se nekako snašli bez tog Madisona, nisu ni toliko loši, ili Pedro Porro je preuzeo dosta kreacije po desnoj strani, izvodio je on sve prekide i to na veoma dobar način. Sad ćemo vidjeti da li će se dele ili će Madison ponovo ja mislim da će se Madison vratiti svojoj ulozi. Madison je za Tottenham u ovoj sezoni ono što je De Bruyne kako god hoćeš za City. To je neko moje viđenje stvari, od kornera, slobodnih udaraca do tih pasova bez gledanja i tako dalje, pa čak i golova. Meni je Madison bio sastavni deo tima sve vreme dok se nije povredio. On se 2 puta povredio ove sezone, ako se ne varam, tako da onog trenutka kada bude bio full fit, i mislim da je napravio pravi potez, pre svega dolaskom u Tottenham iz Leicestera. Apsolutno, da, apsolutno. To je negdje da možda ima ključeve u svojim rukama, što se kaže ovako žargonski. Takav igrač je ono što je, imao si Kane-a prošle sezone, Kane je neko koji je bio i kreativan uz to što je imao nenormalno oči za gol i dao golove i sve, bio i kreativan, dolazio je po loptu, često otvarao Sonu, ali igrač kao što je Madison je falio Tottenhamu još od Eriksena. Svakako, da. Tako da je to... Ta klasična desetka, kako kažeš. Kaka sve manje i manje postoji u današnjem fudbalu. Jeste. Pa zato što fudbal jednostavno menja formu. Ajde sad ja da kao laik, nego iako je meni fudbal u biti, u srži, ja da sam malo talenta za fudbal imao, verovatno bi bio fudbaler neke 6. Beogradske lige, ne bih bio glumac, međutim, eto, Bog je namestio tako da imam 2 leve noge, ja da volim, tako da pravim se da se pomalo razumem. Ali fudbal dobije jednu novu dimenziju i sve se svodi na brzinu i na to, tako da... Da, kad si spomenuo fudbal i to i glumu, da te pitam kad će Zlatni dečko drugi deo, vidi. Hoće biti toga? Trebalo bi. Sva je prilika da hoće, kako to obično biva kod nas, čekaju se financije da se poklope. Scenario je spreman, napravljen za drugi deo i u perspektivi je sad ostalo je da se poklope te kockice finansijske prirode i da uđemo u pripremu pre svega, pa onda i u snimanje. Evo, prvi deo je, odnosno serija tih prvih 5 epizoda i celih 5 epizoda je završilo na HBO Maxu, što je meni posebno drago. I sada neki ljudi koji nisu imali prilike da gledaju seriju i film, stižu mi poruke, kako je dobro, kako je moguće da smo ovo propustili u bioskopima na TV. Odlično, da, ja sam išao, gledao sam, ja nisam sad nešto mnogo očekivao i stvarno je bilo mnogo, sam dobio više od ono što sam očekivao, baš mi se onako dopao film. No, da se vratimo na fantasy, ovo je bila jedna kratka ovako da znaju gledalci koji vole iglu i kinematografiju srpsku pored fudbala. Ko se pravi pametan za ovim drugim mikrofonom, čisto. Dolazimo, ako smo završili sa Tottenhamom, ako ne više dodavao, dolazimo do... Ajde, ipak ne možemo nazvati derbi kola Aston Villa Newcastle pored Liverpool Chelsea. Ne mora biti bolja utakmica da bi bio derbi. Da, ali svakako najzvučnije jeste Liverpool Chelsea. Uzimajući u obzir sve što se ove sezone dešavalo, neko bi dao prednost Liverpoolu i rekao da, pogotovo sad kako se Jota vratio u stroj, ajde Salaha nema, ali Jota, Darwin, Diaz, neko logično predviđanje bi bilo da će Liverpool da pokida Chelsea ovde, ali ne mora da znači. Ne mora da znači. Chelsea baš kroz istoriju, kada se nalazi u tim najvećim kanalima, da se ne lažemo sad u posljednjih 15 godina, možda i duže koliko ja pratim fudbal, Chelsea nikad nije bio u ovakvoj situaciji. Ovo je katastrofa. Od kad je Roman Abramović otišao, sve to krenulo. Znači, od početka Romanove ere do dana današnjeg nije bilo gore nego danas. Da, ja sad ne znam na kojoj se čak poziciji Chelsea nalazi, ali je, mislim, stvarno... Bukvalno su neka sredina tabela, da li su 10. eventualno 9. ali... Tako je. Na sve je to blizu, mogu oni gore, tu u toj ekipi imaš potencijal. Pitao bi te za Đorđa Petrovića, na primjer, golmana, koji je zamenio Sančeza i kako je krenuo deluje da se Sančez uopšte neće vraćati na gol. Da, to je... Da li ga vidiš kao prvu opciju na evropskom prvenstvu?
da se zdravorazumski vodimo, ja bih voleo da je tako. Nažalost, u fudbalu neke druge stvari diktiraju, znaš i sam, tako da, nažalost, ne. Ne vidiš. Iako bih voleo. Ja sam uvek za to da mladima treba dati šansu. Od perioda kada je Rajković bio mlad golman, ja sam silno želeo da on stane među reprezentativne stative. To je nekako išlo gore, dole, gore, dole, gore, dole. Pogotovo kada su golmani u pitanju, mislim da naši selektori i naša, kako se to kaže, uprava fudbalske reprezentacije mnogo više pažnje poklanja iskustvu nego talentu. Što je u jednu ruku razumljivo, u drugu i ne toliko. Pa da, setimo se Stojkovića i... Tako je, Stojković koji je branio do 40. Da, pa da, nije, branio do one Italije, do Dženove, u svakom slučaju kada su se navijači pobunili protiv njega, pa se posle vratio malo u reprezentaciju, branio i u Rusiji on, je li tako, da, on je bio prvi golman i u Rusiji. Je li tako? Da. Što mi isčilo. I onda se posle Rusije, čini mi se, povukao je rekao zbog reprezentacije, odah ja na istok. Da, pa eto. Sa Pavkovom u ekipu. Šta misliš, kako će se objava, odnosno vest da Klopp napušta Liverpool na kraju sezone, odraziti na Liverpool do kraja sezone? I da li misliš da, generalno u ovakvu globalu definitivno nije dobro, ali da li će da bude neki dodatni motiv za Liverpool da se oproste od Kloppa sa titulom? Sa titulom. Moje prognoze su da će Liverpool uzeti titulu i pored ovako jakog Citya. Šta će biti posle toga, mislim da će to biti jedan debakl za Liverpool. Da. Mislim da će se Liverpool vratiti u 2000, koja je to? 14. 13. Tako je, kada su igrali Dirk Kuyt i ekipa. Sad se naježim, ja kao navijač Liverpoola se naježim, ja sam tad, nekako sam slično to bilo i sa Zvezdom i sa Liverpoolom, da sam to počeo da pratim u najgore mogućem periodu i onda je to vremenom uznapredovalo i nikako mi se ne vraća u ta vremena, ali eto, možda će morati da se... Voleo bih, Liverpool nije tim koji ulaže velika sredstva u dovođenje igrača. Ovo što se desilo u Kloppovoj eri, Klopp je stvarno od nekih igrača koji su bili, setimo se da je Salah bio škart i u Chelsea i u Romi. Da, Real. Da, i on je od Salaha napravio... Jednog najboljih igrača u istoriji Premier lige, sigurno. Tako je. Isto je uradio od Manea, koji je bio neafirmisan igrač. Ajde da kažemo, Van Dijk je nekako korpulencijom svojom i tehničkim sposobnostima izdvajao se iz svega toga, ali opet je bio neafirmisan igrač, neko ko nije sad, iako je plaćen u Southamptonu neku nenormalnu cifru tada, on je od svih njih napravio fenomenalni igrač. Tako da ja bih voleo, ali šta sam video od predloga ko će naslediti Kloppa u Liverpoolu, a stvarno se od srca nadam da to neće biti Mourinho. Da, to je baš bilo onako. Mislim da bi to... Nikako mi ne ide Liverpool klub. Mislim, ja nekako je čudno voleti i Liverpool i Mourinho. Da. Ja volim Liverpool i Mourinho, mi je simpatičan, ali nikako ne bi volao da dođe Mourinho i donese taj mentalitet u klub, takvu nekog renomea. I taj način igre, pre svega. Znaš, nikad nije bio... Liverpool prljava klub, nikad nije bio nikako mi, baš mi ne ide, baš mi ne ide. To je, eto, kažem, ne vidim ko bi mogao da nasledi Kloppa u tom sistemu igre koji trenutno Liverpool neguje. Ali da se vratimo na temu i da se vratimo na ovu utakmicu, mislim da je ovo otvorena utakmica, voleo bih da Darwin pre svega poentira, iako ga nemam u timu, mislim da je on momak koji će napraviti veliku karijeru, kad malo sredi glavu, pre svega. Meni je on brutalan. Da. Brutalan. Ako mene pitaš, mislim da je sad ovako malo onako škakljivo mišljenje, ali uopšte ne mislim da je Haalandov plafon viši od Nunezovog plafona. Da, on je praktično, Haaland možda posjeduje za nijansu veću brzinu od Darwina, ali obojci su ti korpulentni igrači koji znaju da igraju i nogom i glavom i da se postave u duelu i sve ostalo i da u koraku produže za metar ispred protivnika, tako da eto, da ne igraju protiv Chelsea, možda bih razmišljao sad o Darwinu. Da, i mnogi pričaju o tome kako o Darwinovim promašajima. Mora se znati to da Darwin pored sebe ima i Salaha i Luisa Diaza i da se to mora
mora se nekako i Žotu, mora pa se naravno raspodeliti, mora se nešto raditi. Haaland je, znači ti Haalanda imaš u Cityu, njemu pakuje De Bruyne, njemu pakuje Foden, Bernardo Silva. Tako je. On ima na izvolte. I on se zna da je udarna igla, a ovde postoji šansa, sjetimo se još dok je Mane igrao u Liverpoolu, da je postojala šansa sa svih strana da Liverpool napada. Apsolutno. Tako da, pogotovo sad Žota je doveden da menja Manea i Salaha po strani, on na kraju igra u centrali, igra u špicu. I on je stvarno sjajan igrač. Pocenjen. Liverpool je baš po posljednje godine ima te neke zanimljive ofenzivce koji su svi dobre fantasy opcije. Znači sada i Darwin i Diaz Diaz sad manje više i Žota, Salah konstantno, Mane, pa je tu bio i Firmino ranije. Da. Pomalo zaboravljeni Roberto Firmino. Tu u svakom slučaju baš onako ozbiljan izbor. Simpatična priča. Napadački. Pošto je derbi kola, koji rezultat predviđaš na utakmici Liverpool-Chelsea? Pa ajde da budem realan, a blagonaklon prema sebi i svom timu, neka bude 2-1 za Liverpool. Palmer spakuje jedan gol iz penala i to je to. Pošteno. Inače, Robertson i Arnold su imali minute u kupu protiv Norwicha. Viš, to je zanimljivo. Toga bi mogli da se dotaknemo. To su najskuplji defanzivci godinama unazad kada je fantasy igra u pitanju. I ja protekle 2 godine Arnolda ne stavljam u tim i to se nekako ispostavilo kao dobra akvizicija. Arnold je, ajde da kažemo od one 2021. druge, pa unazad, izvodio slobodne udarce, davao golove iz slobodnjaka, izvodio kornere i tako dalje. Poslednje 2 sezone to nije slučaj, a cena je ostala nepromenjena. Jeste, ali ima on i ove sezone fine neke napadački učinak. Mislim, možemo to da statistički pogledamo. Evo, tu je. Evo, sad smo da kažemo na pola sezone. On ima koliko? 2 gola i 4 asistencije. Što je za igrača od 8,5 miliona defanzica nešto što mora biti tako? Pa vidi, ja za 8,5 miliona u defanzivi bih očekivao mnogo više. Jeste, očekivao bi nekog Leightona Bainesa koji je šutirao penale u Evertonu. Ne sjećam se, pričali su mi. Leighton Baines je bio takva jedna akvizicija da je to neverovatno. Sjećam ga se ovako, kao igrač, ne sjećam ga se baš iz fantasy ugla, ali on je šutirao i penale. Da. I imao si sa druge strane, recimo, ajde dobro, on je igrač sredine terena, Sirguson, dok je bio još u Swansea svoje vremenu, koji je pravio nenormalan broj bodova na prekidima. Ali ti kada ti za 8,5 miliona očekuješ ozbiljnog igrača sredine terena, a kamoli defanzivca, i očekujem za tih 8,5 miliona u dosadašnjem toku sezone pa bar 8 golova iz nekih prekida ili nešto, ali eto, kažem, nije jednostavno za taj novac. Ovo što ti kažeš, odakle ti bre 13 miliona u šteku, pa eto, nemam Arnolda, nemam ovo, dobro, bili su pomeđeni obojica. Arnold jeste da mnogo opterećuje budžet, ali je dobro kod Arnolda što ili se opredeliš za njega ili ne. Ako se opredeliš i krene ga, možeš da napraviš ozbiljnu razliku. Jedino je bitno uvatiti pravi moment za Arnolda, što ranije nije bio slučaj, a sada baš mora da se vata pravi moment. A složit ćeš si i poslednje 2 sezone Liverpool prima dosta golova. Tako da i u clean sheetovima ne pravi razliku. Od ona kad su ih povrede osakatile pred 2-3 sezone, ne mogu da se pozadi konsoliduju. Van Dijk nema parnjaka, odnosno nema partnera, tako je. Partnera koji mu je dorastao. Ajde, Konate nekako ali tamo, oni su bojica, Gomez, na primjer. Oni su bojica korpulentni igrači. Ja mislim da bi sada u ovoj konstelaciji Liverpoola Van Dijku najbolje odgovarao jedan Jamie Carragher. Ili neki mali Lisandro Martinez. Recimo. Neki mali ubice koji voli tu leti nogom u otvorenim džonom i to, ali koji zna da a da ne pričamo o tome ko fali Lisandru Martinezu ovamo. Njemu fali tačno jedan Van Dijk, to je to. Da, njemu fali još jedno 10 igrača u timu. Dobro, i ostao nam je četvrtak, još 2 utakmice. West Ham Bournemouth, ovako kratko. Za kog će se, šta si rekao, će se opredeliti u ovom kolu za Lena, koji igra protiv Evertona, ili za Areolu koji igra protiv Bournemoutha? Mislim za Areolu. Da, mislim za Areolu. Neko moje viđenje je
da Bournemouthu sledi kanal. Da, oni su izvukli neki maksimum, obezbedili manje više opstanak i sad ih je Liverpool razbio. Da, i mislim da će to ostaviti ozbiljne psihičke posledice i da oni neće moći u sledećih par kola da se konsoliduju. To je neko moje predviđanje. Da, tako da što se tiče golmana, a kažem, imao sam sreće ove godine sa golmanima, bar nešto, tako da neka bude West Ham all in. A mišljenje o Gerardu Bovenu, na primjer? Pa nisam ga imao u timu uopšte ove sezone, iako vidim da ga mnogi forsiraju, ne znam. Nikako nisam stigao da ga dovedem, ali nije loša opcija, stvarno korektan, baš korektan. Da. Standardan i korektan. I eto, za kraj nam je ostalo još onako simbolično klub za koji navijaš i klub koji si rekao da ti je simpatičan, odnosno klub koji si rekao da ti je simpatičan i klub za koji navijaš, pošto je ovaj prvi domaćin. Zatvaraju 21:15 u četvrtak kolo. Pričali smo o toj utakmici na početku. Da. Ja Wolverhampton, kažem, simpatičan. Ja sam sate i sate života izgubio igrajući Football Manager. Ozbiljno, da. Od 2000-te pa do dana. I dan danas mi se desi kada imam lufta da sednem i da gubim dane i dane, samo klikćući onako continue. Volao sam da igram sa Wolvesima. I verovatno otud negde... Sigurno, da. Svako simpatiše neki klub i simpatiše nekog igrača ili mrzi neki klub i mrzi nekog igrača. Zašto? Zbog Football Managera. Upravo. I to je jedan od razloga što se ja nikad nisam upustio u taj Football Manager. Meni je to uvijek bilo... Ne postoji gore gubljenje vremena od toga. Ne, ja se sećam kad sam bio klinac, bio onaj čuveni menadžer 2001, Championship menadžer, da. I sećam se kompjuter, ja sam bio mali kompjuter, je bio u mojoj sobi i Ćale sedne u 10 uveče i onda igra do 8 ujutru i krene na posao. Ja se budim za školu ili za vrtić, a on sedi, gleda, igra i ono... razmišlja da li da igram Inter Toto Kup ili da ih holadim ove sezone. Bravo, da. To je bila neverovatna zaraza. Pogotovo te prve verzije od Championship menadžera pa do koja je to bila godina, mislim 2005. kada je Football menadžer postao sa zelenom varijantom. Ali kažem ti, izgubio sam ne sate, dane, možda i meseci sam izgubio na tim Football menadžerima. Tako da ne preporučujem. Iako je to nekako oblikovalo moje fudbalsko znanje u smislu tih statističkih podataka, kontingent igrača, timova i svega ostalog, mislim da vreme provedeno za kompjuterom nije ekvivalent tome. Ali da se vratimo na utakmicu, mislim da će ovde Wolves ispakovati po koji gol Unitedu. Sigurno, ja mislim da ja ovde tipujem jednu kečinu. Da, to bi bilo... Čak ne bi bilo iznenađenje kola. U situaciji kako se United nalazi, možda bi bilo i očekivano da Wolvesi pobede, ali očekujem dosadnu utakmicu i eto, Wolvesi da spakuju možda neki gol, United ako budemo sreće na neku kontru da potrefi nešto i to je to. Da, pa to je nekih 2-1, 1-1, 1-0. Da. Eventualno. Da. Možda i 0-1. Možda i 0-1. Čak i 0-0. Nemo što ni za šta na svetu ne možete sad predvideti, ali... Ostavit ću Kunju još ovo kolo, a posle toga će verovatno da bude sada dio. Da li bi ovako za kraj dao fantasy menadžerima neki konkretno savjet, da li generalno za fantasy ili baš za ovo kolo ili oba? Znači da neki predlog za kapitena, prvi neki diferencijal, neko ko može da... Pa da, ne bih se sad odvažio toliko da se pravim pametan, kažem treba da uradite to i to. Kažem, moja statistika ove sezone govori da nisam baš najsvetliji primer koji treba da se prati, ali eto, ako mi me pitao za neko moje slobodno mišljenje, koga bih ja okitio kapitenskom trakom, verovatno će to biti De Bruyne. Možda Alvarez, ako se u poslednjem trenutku predomislim, ali što se tiče bilo kakvih saveta, uživajte u fantaziju, to je jedna besplatna igra nadmetanja sa drugarima i sa ostatkom fudbalskih znalaca i ostanite pri tome.
Lako je to reći. Da. Ništa, hvala ti Ljubo što si bio gost Hvala u našem tebi. podcastu. Bilo mi je zadovoljstvo, zaista, i nadam Uzem. se da ćemo se vidjeti još jednom, 2 put, 3 put u nekim narednim kolima i narednim sezonama. A Vrlo vas rado. pozdravljam također, poštovani gledalci. Poručujem vam da ostanete uz Fantasy Sportal Diferencijal i do sljedećeg viđenja. Pozdrav! Prijatelj podcasta Soccerbet.